Manifestacija Kikinsko leto polako se bliži kraju, a naši sugrađani su u protekla tri meseca mogli da uživaju u brojnim zanimljivim programskim sadržajima, pozorišnim predstavama, promocijama i koncertima. Upravo jedan od takvih održan je i prethodne večeri u dvorištu Kurije, gde se velikom broju naših sugrađana i gostima Kikinde predstavila ženska pevačka grupa Melizmi koncertom simboličnog naziva Majka kao bajka, koja je prikazuje životni ciklus jedne žene. Mi eto imamo tu čast i zadovoljstvo da našim sugrađanima pokažemo jedno pravo muzičko-scensko delo autora Gordane Roganović. Ispred našeg kulturnog centra i grada prezentujemo našim sugrađanima. Naime, u ovom muzičkom scenskom delu radi se o jednoj ženi i prolazak, njen životni put od rađanja do, jel, koje su se pesme i koji običaji su se, koja pesma je pratila uopšte te običaje od Kosova preko Srbije, preko lepe Vojvodine do našeg Banata. Ta ženska pevačka grupa Melizmi kulturnog centra Kikinde u svom sastavu aktivno radi sekcija za očuvanje banatske nošnje, običaje i recepata i sada će naši sugrađani imati tu priliku i da probaju neke lepe kifrice sa salom i nešto što se davno zaboravilo, mesilo se. To će naše žene i njihove vredne ruke omesiti i počastiti naše sugrađane, a najmlađa i najslađa pevačka grupa će takođe predstaviti jedan običaj, vidjet ćete nešto jako zanimljivo. Ono što mi možemo da kažemo, da će nas pratiti jedan renomirani gospodin Martić, koji ima svoju muzičku kuću, njegov orkestar nas prati. A mogu da kažem, i za ovako lep izgled i za sve ove nošnje unikatne se pobrinuo Dragan Milivojević, takođe iz Novog Sada. U programu su učestvovali i najmlađi članovi sekcije ženske pevačke grupe Melizmi, kao i studenti Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača u Kikindi sa smera strukovni vaspitač za tradicionalne igre. Autor projekta Majka kao bajka je etnomuzikolog Gordana Roganović, koja je dodala da program u sebi sadrži 30 pesama i da ujedno predstavlja svojevrstan omaž brojnim zaboravljenim običajima koji potiču sa Kosova, Šumadije, Vojvodine i Banata. Ideja je nastala bukvalno u roku od 30 sekundi kod Biljane terasi dok smo pile kafu. Jednostavno, poželaju da uradi nešto drugačije. Naravno, meni ideja ne manjka i nekako, pošto je tema bila 8. mart, meni je negde idealna ideja bila da mi prikažemo kroz tradicionalnu kulturu kako taj ciklus praktično od rođenja do odrastanja, udaje, situacije malo kako to bude sa svekrvom i naravno taj, da kažemo, ciklični deo kada ta devojčica koja se rodila postaje majka. Praktično kroz muzički jedan splet. Vrlo brzo smo prešli taj, da kažemo, taj deo detinjstva i rođenja, nema tu puno uspavanki, da ne bismo pretirali sa idejom, ali prosto svakoga takne barem neka pesma, barem neka tema, barem neki deo sadržaja. Tako da je zapravo sve je bazirano na različitim delovima Srbije i muzički taj koncept zapravo, ta kompozicija za koju sam ja negde kriva i odgovorna, kako se to redosled, gde sam dinamizirala, gde sam usporavala i tako dalje, to je to negde gde je sama pesma, ko pesma, možda da mi je bilo toliko atraktivno, koliko je zapravo važan taj kompozicioni deo i dramaturgija. Ovom muzičkom događaju je ispred gradske uprave prisustvovala Valentina Mickovski, članica gradskog veća. Zaista sve pohvale timu koji marljivo i vredno radi da našim sugrađanima obezbedi prijatno i zabavno leto. Zaista se radujem da ću prisustvovati ovom koncertu i da imamo kao grad mogućnost da podržimo njihove kvalitetne projekte.